Situacija ispred infektivne klinike u prepodnevnim satima bila je relativno mirna. Međutim, ako se prisetimo činjenice da se na ovoj klinici ne radi testiranje, već samo hospitalizacija zaraženih pacijenata, onda to i nije realni pokazatelj trenutne epidemiološke slike. Jer ispred COVID ambulante Vračar, ekipa studija B zatekla je više od 10 ljudi različite starosne dobi, koji čekaju na trijašu. Doktorka Mina Stanković potvrđuje da je tako već neko vreme. Ovih dana, kao što ste i rekli, ima veći broj pacijenata, različite su starosne grupe, znači nema nikakvih pravila. Ja bih apelovala da ljudi dalje vode računa. Primetila sam da dosta ima ljudi koji su primili vakcinu. Verovatno se opuste pa ne vode računa, moraju da nose masku i da se pridržavaju mera, jer tek nakon druge revakcine i posle par nedelja se stvaraju antitela i onda su ljudi više zaštićeniji. Dok je s jedne strane povećana frekvencija u COVID ambulantama, nastavlja se masovna vakcinacija na brojnim punktovima u Beogradu. Zamenik gradonačelnika Goran Vesić najavio je da će od 8. februara krenuti revakcinacija građana u Beogradu. Gostujući u jutarnjem programu naše televizije, on je istakao da građani ne treba ponovo da se prijavljuju, a revakcinu će primiti na istom mestu gde su se i vakcinisali. Kao što znate, 8. februara počinje masna revakcinacija kako u Beogradu, tako u Srbiji. Mi smo do juče u Srbiji vakcinisali nešto preko skoro 514.000 osoba, znači 513.652. Od toga je u Beogradu vakcinisano preko 150.000 ljudi. Tako da s te strane sada te ljude treba da revakcinišemo. Tako da od 8. počinje masovna revakcinacija. Istovremeno će se sprovoditi sa vakcinacijom. To je novi izazov za nas, jer treba sad odvojiti punktove za revakcinaciju, odnosno punktove za novu vakcinaciju. Tako da ćemo otvoriti nove punktove i njih ćemo verovatno koristiti za vakcinaciju, kako bi ljudi dolazili tamo gde su se vakcinisali na revakcinaciju. Na masovnom punktu za vakcinaciju Beogradski sajam vakcinu su primili i zaposleni u ustanovama socijalne zaštite. Ruskom vakcinom vakcinisale su se gerantodomaćice, zatim vaspitači u prihvatilištu za decu, negovatelji u prihvatilištu za odrasle i stara lica, kao i vaspitači u dnevnim boravcima za decu sa smetnjama u razvoju. Ne boli uopšte i odlično se osjećam, mislim, nema nikakvih problema. Nadam se da neće ni biti. Mogu da pohvalim da je zaista fantastično organizovano, besprekorno da kažem, i da je sve u najboljem redu prošlo. Fenomenalno, zaista, nema nikakvog čekanja, sve je organizovano, savršeno. Gradska sekretarka za socijalnu zaštitu Nataša Stanisavljević kaže da je vrlo bitno da se vakcinišu zaposleni u ovim ustanovama, jer su oni u direktnom kontaktu sa korisnicima. Stanisavljević kaže da je već preko 1000 zaposlenih vakcinisano, ali da su sada na red došli oni koji su izrazili želju da se imunizuju Sputnikom. Mi smo već započeli ovaj proces organizovanih termina za zaposlene u ustanovama socijalne zaštite. Danas se njih preko 100 vakciniše ruskom vakcinom Sputnik, znači to su oni koji su iskazali interesovanje za vakcinaciju Sputnik vakcinom. I veoma je važno, znači, da u ovom trenutku, znači, skoro 1000 zaposlenih se već imunizovalo i praktično, znači, svako od zaposlenih koji iskazao interesovanje za kinesku vakcinu, on je i dobio. Znači, sad su došli na red zaposleni koji su želeli Sputnik vakcinu, tako da svi oni koji su iskazali interesovanje kao prioritetna grupa zaposlenih u ustanovama socijalne zaštite na teritoriji grada Beograda, važno je da su vakcinu i dobili. Ovim postupkom smo pokazali da Srbija i Beograd vode računa o prioritetnim grupama, jer ističe Stanisavljević, na sajmu je odlična organizacija i sve se veoma brzo odvija. Mnogo ljudi je uključeno u ovu organizaciju i važno je da zajedno sarađuju i republički i gradski organi, a najvažnije je, ističe ona, da su građani zadovoljni nakon završene imunizacije.